Značajan jubilej 80 godina od rođenja princa poezije Branka Miljkovića naredne godine će biti obeležen nizom programa. Plan još uvek utvrđi odbor za obeležavanje jubileja, a izvesno je da će deo programa početi 29. januara naredne godine na dan rođenja značajnog srpskog pesnika. U planu je da taj dan protekne u znaku otvaranje izložbe rukopisne za ostavštine Branka Miljkovića i to u prostoru koji će ako se obezbede financije postati Memorijalna postavka I Branka Miljkovića i Stevana Sremca. Prostor se nalazi u centru grada i prostire se na 170 kvadrata. Miljkovićevi roditelji su inače ustupili za ostavštinu sina gradu Nišu i ona danas broji 1649 predmeta. Predviđeno je održavanje poetskih večeri i drugih manifestacija tokom cele godine. Ideja o objavljivanju sabranih dela velikog srpskog pesnika u 12 knjiga još uvek je pod znakom pitanja, jer nije obezbeđena finansijska konstrukcija, a prve procene su da bi ovo objavljivanje koštalo od 6 do 10 miliona dinara. Niš je posljednja sabrana dela Miljkovića objavio 1972. u izdanju Gradine. Inače, povodom 5 decenije od smrti princa poezije, Niš je bio organizator i velike izložbe pesnikovih ličnih stvari, Izložbu posvećenu ovom umetniku samo u Nišu i Beogradu je vidjelo 9000 ljudi, što predstavlja svojevrstan rekord.